pročitao sam na internet da konzerve super vataju wireless signal. Znaš što sam ja pročitao na internetu? Šta? Da si to trebao da radiš pre 10 godina, a ne sad kad koštaju antene od 500-600 dinara, možda da nađeš profi antene. Pa dobro, mi ako nađemo konzerve džabe, može konzerve da prodajemo Što bi ti neko po 200 kinte? kupio konzervu kad već imaš antene za 500 kinte? Ali ovo je jeftinije. Pa da, 500 dinara su smešne pare. Hoće čovek da mi proda 200 konzerve za 300 dinara. I mi ako svaku konzervu prodamo po recimo, ako su antene wireless 500-600 dinara, ako konzervu prodamo po 50 dinara, 10 puta jeftinije, mi mnogo para mi imamo zaradimo. Da. Treba radimo sa ovu tehnologiju, s wide monitori, a ne sa ova govna skrševi da se vratimo u 90. Još malo opet će bežična tehnologija da bude sad, onda se vraća na konzerve. Bože, mi se čudi. Palo nešto. To su izlivi. Da, ali svi znaju da je ta stara tehnologija mnogo kvalitetnija od ove nove. Jer ranije su davali garanciju na tu tehnologiju na po 5 godina, sad daju na po godinu do 2. A što daju na po godinu do 2? Zato što je slabije kvaliteta, ono je trajalo 5 godina, a ovo traje samo godinu 2. Znači bolje da radimo sa staru tehnologiju nego sa novu. Zašto? Zato što je kvalitetnije. Ti nisi normalan. Ne odmah, a sad mi, u čemu je razlika? Razlika u tome što onaj tanak, debeo monitor. Koga briga šta je tanko, šta je debelo, ako je kvalitetno? Pa ozbiljno. A da ipak ja kupim te konzerve za 300 dinara, a? Kupi pa ih nosim. To su, brate, oko 50-60 konzerve ako ih prodamo po 100, to je, eto ti računaj koliko pare. Da, daj me za jedan s konzerve. Samo tebi možda padne na pamet. Nije nego još, ako je pofarbamo, niko neće provali da su konzerve, svi će misli da je to neki... Uzmi od modem pravi mrežnu karticu, bolje. Ajde idemo sutra na Guljak, pa će vidimo šta ima, šta nema veze. Šta nađemo, to će kupimo jedno. Pa moram. Koliko je taj sat tu? Koji? Ovaj ovdje je veliki. Ali nema staklo. A nema staklo, a? Nema staklo.
Ne vidimo odavde. On je dobar isto. Će mi padne bicikl. Japonija. Japonija, ali na bateriju. Jel vedite nešto? A? Jel vedite nešto? Pa ne znam, Japonija je dobra marka, ali... Treba se otvori da vidite, lepa je to marka. A da razbucana, evo viš, nema mu je igla za stelovanje. Ime nema igle, znači... Sve radi, sve ima, samo čustina kartinski memorije. Za te pare. Ne se bavate, a... Ne se bavate, ali mali. Koliko komada otiše od tebe preko 2000 bez kartinskih memorije? Koji? Pa ti isti sam ti to je full isto kao ti Imaš li neki... po 2000. Dobro, ali slušaj me ovako. Evo imaš neki od 1000. Imaš li neki da ne budu debeli kao ja. Delo. I oči da kupi. Ali imaju kamer. Tanki suvi. Znači nikako debeli kao taj i kao ja. Koji dan su imali? Koliko par kaže? Pa imaš ti bio 2000, bio 15, 8, znači kao hoćeš u 7 i 5 i 3 i... Ove od 7000 hoću da kupim. Čovjek kaže 3500 daje bez punjača. Šta? 3500 daje bez punjača. Djelo, 3500 bez punjača. 3500. Koliko mi da ga prodam? Šta imaš? Kakva je? Kakva je? HD, full HD. Nije. I koliko ti ta gana? Nije to HD. Brate, mnogo to za tu kameru. Bio si 2 komada, a? Koliko pare? Jel zadovoljan prodavac? Nešto i nije. Ajde idemo kući. Šta je ovo? Šta je ovo? Žena voda zarađuje, jesi ti normalan? Gledaj, bacio si pare za kubu. Gledaj sranje, 1000 dinara. Modem. Ko još modem kupuje? Ko? Kome da ga prodajem? Kome ovo? Kome voda? Ti nisi normalan. Ajde, idemo. Jer je bitno ime ventilator. Ne. Zato što se vrti mnogo brzo i ne mogu da pročitam šta piše. A da pozovem Milana da ga pitam, on radi s ovim, da ga pozovem da ga pitam koliko ovo možda košta, a? Šta da ima da ga zoveš, pite ga ko će kupiti džutore sa kompjutor. Ajde ću da pitam otprilike kako se kreću kartice. Ja ne znam nikog koga mogu dovoljiti. Ma znam, pa i Goran radeo s tim. Ej, čao! Ej! Gdje si, brate, šta radiš? Ej, čekaj sekundu samo sekundu, ej, zanima me nešto da ti pitam. Da ga pitam da mu prodam ili da ga pitam koliko košta? Ne, sjetio sam se. Ej, slušaj, da te pitam nešto. Koliko se kreću video nadzori, recimo, kad se postavlja i to? Pa ne, recimo, kompjuter, ono sa
video kartica da ima unutra za ono što mogu možda se zakače kamere na nju i to. A? Pa znam da ti to radiš, nego interesuje me otprilike koliko košta jedan takav kompjuter, onako sa 4 kamere, na primjer. Oko 120-130 € za mene, a? Ej, pazi, imam tu jedan kompjuter, ima karticu, neku, jebem li ga, neka GeoVision kartica, ima sve, ima audio, ima radi kompjuter, sve super, ono, mi smo ga uzeli u rokadu neku, u razmenu smo ga uzeli za neku robu. Jel te zanima tebe to, a? Korišćen be dojuče... Korišćen kompjuter, ono, sve okej, nego... pod video nazad. Da, nego čovjek nije imao pare da nam da, pa nam dao kompjuter, jebi. Jer zanima tebe to, a? Da donesemo da pogledaš, jel aj dođi ti pa pogledaj, nema veze. A recimo ti kad otkupljuješ, u koju cenu otkupljuješ to? Oko 50 €, a? E pa ništa, ajde će vidimo, pa ićemo mi do tebe, jer ti dođeš pa će pogledaš. Ma okej, sve normalno radi, sve funkcioniše i sve to, jednu kameru smo imali, priključili smo, ona radi na jedan ulaz, nemamo 4 da priključimo sve 4, ali najvjerojatnije radi. Važi, čujemo se, važi, ćao. On ih plaća 50 € u odmah. Će radi uliga. Mogu da stavim pare za kompjuter? Pa ne znam. Stavi... Za koji? Za onaj sa video nadzorom ili... ovaj drugi? Za video nadzor će da te zove čovjek. Dobro. Njega neću da kačim, ovaj koliko će prodamo. Mislim, za koliko će ga prodamo, da li će ga prodamo da to znam. Stavi ga 3000, šta? 3 crvene, 3 crvene, bato volim crvene. A 3 mi je srećan broj. Šta da stavim? Iz Nemačku? Može, a? Pa da, staviš iz Nemačku, brate, i onako... Roba iz Nemačku stižu uglavnom, brate, na tip buvljaci i to, tako da... Svi kažu da iz Nemačku stavim. Prodajem računar iz Nemačke. Ima... Ne, može, ima... Prodajemo, pardon, da ne zanemarujemo firmu. Prodajemo računar iz Nemačke. Dobro. Opis. Ispravan. Ispravan. Konfiguracija. Konfiguracija. Ima RAM. Ima RAM. Ima. Ima ROM. Ima, pa jel si ti pokazao da ima? Ima DVD ROM. I DVD ima. Ima i... CD-ROM. Beš ima. Pa ima i CD-ROM, evo. CD-ROM. Kako bi instalirali Windows da nema CD-ROM? CD-ROM. Da. Pa, Evo. ja, to je to. Pa kompjuter, brate, ima sve što treba jedan kompjuter da ima, šta? 3000 dinara. Prihvatam zamenu. Može to? Može. Što? Ako neko ima za nešto da menja, što nam se isplati, što da ne, brate? Iz Nemačku. Prodajemo računar iz Nemačke. Ispravan konfiguracija. Ima RAM, ima ROM, ima DVD-ROM, ima i CD-ROM. I sam trebao da stavim. I CD-ROM. To je to. Pa šta više, znači to je sve što treba kompjuter da ima. Viš da radi, ima, jel viš da radi, prema tome šta? Sad samo nešto sliku da stavim. Postavi sliku. Nemam sad što da ga slikam, stavi neku sliku ovako, jevi ga. Kompjuter je kompjuter. Šta? Dobro, ja sad tu mogu.
mislim da u cenu da će brzo da ode. Ne znam, će vidimo, valjda će zove neko, čuo sam da na taj kupujem, prodajem, svašta se prodaje i da ljudi, brate, i kupuju i prodaju dosta, tako da ne sumnjam da će da ovo. Pa ja mislim da će ga tako preprodamo, nego da nudimo i Janku, i Murti, i Kurti, i Čupavom, i Alibabi, i jebem liga kome sve, od čoveka na čoveka, i svi nam dođu, brate, znaš, ili može na 2-3 puta, ili može na 8 puta, ili može na ovo, ili može keva mi bolesna, baba mi umrela, ne dao Bog, deda se sapleo, čiča polomio kuk, mače polomilo rep, kučetu izgrizane uši, sve tako nešto bez veze, brate, nikad pare ne možda uzmemo. Ovako, bum, tras, keš, pošalješ poštom, dobiješ, on tamo mora plati kad preuzme paket. Mora plati. Ne može da uzme kompjuter ako ne plati. Da je stigla mi poruka. Kakva poruka? Evo poruka mi stigla. Gdje ti bi stigla poruka? Mirko Petrović. Na kupujem prodajem? Da. Jer ima karakteristike taj komp. Iz Nemačku. Kakav čovjek. Idemo, bit će love. Posle 3 minuta, stigo je odgovor. Idem do WC čas. Prati tu možda ovaj odgovor. O, brate, kad pre napisaše poruku, evo te, ti ljudi spavaju na taj kupujem prodajem. Brate, U stvari, nije ja to. sam ti rekao da je to dobar sajt i da tu može mnogo dobro da prodamo. Šta je? Ej, Što se ne javljaš? zvorite, pa nisam ni čuo ovde, razgovaram na Face, u stvari na Skype. Koja govori nije mi. A javi se, moguće, brate, da je oglas. Molim. Iz Nemačku, da. Dobro. Vi ste mi poslali ovo poruku. Mirko. Dobro. Dobro. Pa nije bitno gde se nalazimo, nego kažite mi jel vas zanima računar, šta? Dobro. Nije proveren hard disk, ali možda me pozoveš za minut, dva da ga izmerim. Nije problem nikakav. To drugo, mnogo dugo. Ukreni me opet, ajde, Mnogo da reći. dugo da je brzom poštom šaljemo i vadimo se bilo kog da nađem posle Neću niš da ga brzom snimim, brate. poštom, neću šaljem. Će da idemo u centar, će odnesemo računar kod pumpu na ledenu stenu i doviđenja. A kome će ga daš? Ma nikom ga neću dam, će se nađemo za 15 minuta, skidam, nosim i čao. A be tegove. Šta mu kažem? Mu kažem da ima jedan bed sektor. Nemoj da mu kažeš da imam bed sektor, Molim. super je šaljemo poštom, gotovo. Ovo, jesam, proverio sam, ima jedan bed sektor. Ovo, da. Nema, ne krči. Samo trenutak, ne čujem vas dobro. Ne krči, ne zuji, ne baguje, bešuman je računar, tamo, ovamo, znači... Niste iz Niša, ja bi da dođete da testirate da vidite, evo. Aha. YouTube radi online filmovi, rade, može da se igraju neke starije igrice, tamo, ovamo, generalno za te pare bolje nema. Čovek uzima za dete jer može da se spusti malo cena. Koliko, brate, malo, šta su 3 crvene? Nema ništa 3 crvene, to nema, to boks cigare. Samo trenutak, Pa da eto, pitam brate. spusti mu 300 dinara, jebi Jer ga, ajde. vam odgovara... Toliko je poštarina, ajde, spusti mu 300 Za dinara. poštarinu da vam spustimo 300-350 dinara. 300 dinara u stvari kaže brat, ne, sad, tu da ne izvodimo besne gliste. Može. Ništa. Dogovoreno. Okej. Važi, prijatno.
Ode! To majstore! Za 2700. Mi smo već u plus, brat. Brate, oba da smo platili 100, a onaj Sad posebno možda se- zarađujem. Sad već možda se zapali cigara. Pa daj jednu ako već možda se zapali, jebi ga. Tako. Da li si go zaslužio? Si se ispokočio, jebote. Neće bude nešto... Opet ovaj je. Šta sad doće, jebote? Molim. Nije vaš sin, pa sad smo se čuli u vezi računara. A, pogrešili ste broj, okej, ništa. Prijatno, sutra šaljem. Oko 11, važi, prijatno, čao. Ali ovaj za majmbe neki be, brate. Kaže, sine, gubio sam ti računar. A? Kaže, alo, sine, kupio